tipične praznične gužve zatičemo na rumskoj pijaci. Vredne domaćice već pripremaju namirnice za badnju trpezu. Kako kažu, svega ima, a posebno uzimaju ribu, suvo voće i med za česnicu. Dobro je da se ima samo, pa ko može neka kupi, ko ne može. Neka samo ima da se može kupiti. Šta kupujete? Kako vi spremate se za badnji dan? Pa spremamo, pečemo ribu, krompir, salatu i to sve. Htela sam da kupim suvo grožđe. I kupus kiseli. Da i suve smokve. I kiseli kupus. Za sarmu, eto. Svega. Od vjetnika, smokava, šljiva, pa sve što treba za badnji dan. Ribu. Rumski prodavci su se potrudili da budu dobro snabdeveni za božićne praznike. Tezge obiluju najtraženijim suvim šljivama, smokvama i orasima, čija je cena, kako kažu prodavci, nešto viša nego prethodnih godina, ali se ne žale jer se pazari. Najčešće kupuje suve šljive, suve smokve, orahe, bademe i suve kajsije. Znači sve što je suvo voće najviše se kupuje pošto se posti i od povrća, praziluk, slatki kupus. Tako to na to što se posti, to kupuju. Evidentno je da se trguje u većem obimu. Dobra je snabdevenost, a cene se od tezge do tezge puno ne razlikuju. Cene namirnica za posnu trpezu. Suve šljive 500 dinara po kilogramu. Suve smokve 800 dinara po kilogramu. Orasi 1200 dinara po kilogramu. I med od 900 do 1200 dinara po kilogramu. Najveće redove zatičemo ispred ribarnica. Kako kažu prodavci, pazari se kako sveža, tako i zamrznuta riba, a cene nisu menjali od početka velikog posta. Jeste, od jutra se baš velika gužva, znači non stop imamo mušterija i zadovoljni smo. Stvarno ima dosta posla. Juče i danas očekujemo sutra i preko još veću gužvu i zadovoljni smo. Mislim, ima i ribe, sve je po staroj ceni, ništa nije poskupilo, tako da ljudi dolaze u velikom, stvarno ima dosta posla i ima i ribe, snabdevni smo svi, baš tega ima. Za kilogram šarana potrebno je izdvojiti 750 dinara, isto toliko i za pastrmku, dok je kilogram soma 950 dinara. Također prodaje se i riblja čorba po 500 dinara po litri i gotova krompir salata. Kao što ste mogli vidjeti iz priloženog, namirnica za prazniču trpezu na rumskoj pijaci ima u izobilju. Ali ćemo se složiti u jednom. Da nije bitno šta će se za praznike naći na trpezi, već da se oko trpeze okupi porodica i u miru i radosti proslavi najradosniji hrišćanski praznik Božić. Iz Rume, Jovana Stupar.